i vrijeme je za naše naredno gostovanje. Autentična glumica koja može da igra sve, od Bergmanove jesenje sonate do mjuziklo Flashdance. Žena koju kolege opisuju kao surovog profesionalca, a publika kao glumačkog kameleona, jer gotovo da nema žanra u kojem se nije dokazala. Dama, ovjenčana izuzetnim glumačkim priznanjem, između ostalog nagradom Žanka Stokić. Dok je gledamo na daskama koje život znače, shvatamo da prosječnost nije odlika glume. Ludost ponekad jeste, ali posebnost zaista uvijek jeste. Danas na naše veliko zadovoljstvo u studiju Vikenda, diva domaće kinematografije, možemo slobodno reći, Tanja Bošković. Tanja, prije svega, dobar vam dan i hvala što ste tu. Dobar dan vašim gledalcima. Hvala vama što ste me pozvali, meni je ovde prijatno. Volim Nikšić, nisam ni znala koliko ga volim. Dobrodošlica je bila prvo od vremena, bilo je tako sunčano ovih 7 dana, bilo je tako prijatno sa mojim domaćinima, ljudima iz pozorišta, bilo je tako prijatno sa publikom. I to je ono što je divno. Davno nisam bila u publici tako stameno i ozbiljno kao ovog puta, obično sam sa one strane, tako sam dolazila ranije i publiku sam videla sa druge strane. Ovog puta smo bili jedna lepa zajednica, ozbiljna zajednica, možda malo preozbiljna za moj ukus. Više bih volela da smo se nekako više davali ovim ljudima koji su nas gledali sa strane scene. Primetila sam da je publika Nikšićka tako gospodstvena, jako uzdržana, da su žene doterane, to mi se veoma dopalo. Moram da pohvalim, jer u Beogradu i u drugim mestima imam priliku da vidim i da se dolazi u pozorište i u pocepanim farmerkama, prosto moda je drugačija, međutim ovde na jedan zapravo starinski način ljudi odgovaraju tome što je to svečanost za sve nas. Ovo je divno, nisam ni znala da punoletni festival ima toliko publike, svakog dana je krcata sala, to je ono što je lepo. Primetila sam da ne unosite stolice i da nema više ljudi nego što može da stane, to mi je isto neobično. Pretpostavila sam da bi inače puštali studente da ulaze, da znate da glumci vole kad je pozorište zakrčeno publikom. To je istina. 18. Međunarodni festival glumaca, vi ste ovoga puta u ulozi žirije. Kako vam to sve izgleda? Evo večeras i posljednja predstava. Koja je u takmičarskom, da, ali sutra imate tu briljantnu predstavu koja je proizvedena u Nikšiću i koja je ovo pozorište napravilo sa mladim glumcima. To je jako specijalno i divno i ona će biti prikazana u čast nagrađenih. A vidjet ćemo kako je, kako da vam kažem, selekcija je bila izuzetna sa moje tačke gledišta. E, imam, verujte mi, iskustva u tome. Bila sam u prilici da 4 godine budem u žiriju Purgatorija koji traju mnogo duže, 2 meseca je taj festival u Tivtu i tu sam imala priliku da gledam, to isto međunarodni festival, različite predstave. Ovo je neverovatno kakvo bogatstvo ste doveli u Nikšiće i zavidim zaista Nikšićkoj publici. Beograd nema tako često te, sem kad je Bitev, takvu priliku da međunarodni festival imamo, da gledamo sve što se dešava u ovde u okruženju, jel? U onome što je bila bivša zemlja, bivša Jugoslavija, ali je veoma važno i srećna sam da sam mogla da vidim potpuno različite predstave. Divnu selekciju je napravila gospođica Stajkovac, zaista izuzetnu, to treba svakako pohvaliti i mislim da publika i zna da je to nešto vrlo specijalno što smo videli. Ima predstava koje su veoma dubok utisak ostavile, ima uloga, znate, to je ono što je najlepše. Ovde ne ocenjujemo predstave, ocenjujemo glumce, to je vrlo specijalno. Nije često. Dodele se na ponekom festivalu nagrade koje su za glumce, ali to je onako usput. Uvek se nagrađuju predstave. Ovog puta ne. Ovog puta glumci.
glumci su u fokusu, to je ono što me raduje i gde sam srećna. Imala sam prilike da ovde igram, veoma je to prijatno i posebno je, i tu glumci, osim komada koje igraju, predstavljaju sebe. To je nešto vrlo lepo, videli smo potpuno različite žanrove, to je takođe vrlo uzbudljivo i lepo. Da, jasno. E sad, koliki je značaj u stvari organizovanja ovakvih festivala? Rekli ste da možda u pojedinim i većim gradovima zaista publika nema priliku da uživa u selekciji kako ima u Nikšiću unazad godina. Naravno. Znate, to je briga zapravo ovih ljudi koji se bave organizacijom ovog festivala. Briga o sopstvenom jeziku, o ovim ljudima koji ovde studiraju, uče i tako dalje. Zahvalnost velika je na ovim ljudima na organizatorima ovog festivala i na brizi da o tome festival brizi o tome da festival bude punoletan. Znači, mi smo ovde izgradili neku publiku buduću, jel, koja će širom Evrope, kako bude išla, pratiti pozorište. Jako je važno da ljudi imaju priliku da gledaju to. Nismo svi samo konzumenti. Nikad ne znamo da li u gledalištu sedi neki budući Crnjanski koji će napisati najlepši esej o glumcu Očića ili Stanojeviću, koga je gledao na nekoj livadi negde, jel, u Vojvodini ili u Mađarskoj ili potpuno, a imao je tada 7 godina. Nikad ne znamo da li će upravo ove predstave neke buduće klince okrenuti ka umetnosti, okrenuti ka tome da je život nešto drugo, a ne samo puko preživljavanje. Znate, kad se bavimo umetnošću, kad učestvujemo u umetnosti, a to možemo i čitajući literaturu i tako, mi smo bliže Bogu. Mi smo bliže nekakvom vrhunskom smislu. Jel? To je veoma važno. To je važnije od svih drugih hranjenja. Čini mi se da je izuzetno to što se dešava u jednom relativno malom gradu ovako bogata i ozbiljna prezentacija umetnosti. Osim toga, vi ovde imate časopis Pozorište koji tromesečno izlazi, zar ne? To je vrlo specijalno i vrlo posebno. To postoji i na drugim mestima, ali ne u ovako malim sredinama, bar ne. Znam da Ludus postoji u Beogradu, ali vi u Nikšiću imate Pozorište. To je vrlo divno i vrlo specijalno. Želim vam i veći ansambl i češće premijere i prosto češće izvođenja vašeg repertoara. Znači, valja naći sad nešto što će interesovati ovu publiku, ovu rafiniranu koja je već izgrađena, ali i ovu malu koja tek stasava. Znači, to mogu biti i dečije predstave, moramo voditi računa o tim budućim klincima koji će jednog dana postati ili glumci ili u bilo kojoj vrsti umetnosti uživati. Da, za Nikšić se uvijek vezala priča da je grad umjetnika. Nadam se da ćete se složiti sa mnom. Evo sad, obzirom da je ovaj, da kažemo, festival u tom smislu da se nagrade najbolji glumci. Šta vi kažete? Šta treba da posjeduje? Koje osobine i kakva ličnost treba da bude glumac da bi bio pravi glumac? Ja to ne mogu da procenim. Znate, postoje ljudi koji se trude, koji su daroviti, potrebno je sve da biste bili čovek. A onda, ako vam je Bog dao dar, onda ćete biti na pravom mestu tamo za što se odlučite. Ja zaista ne mogu da procenim. Ne mogu čak ni da vam kažem šta je to što me je odredilo, a bavim se ovim evo 50 godina. Ne znam. Ne znam. To je Božja volja. Nekad, ja ne znam, ja sam nekada rđa, a nekad nisam. Nekad u mom srcu ima širine, imam veliko nebo iznad glave, a nekad nemam, nekad padam posrćem
kao i svaki normalan čovek. Znate, ja ne znam šta nas određuje da bismo bili umetnici. Nekako, zaista je to nešto što nije u našim... Mi dobijemo neki dar. I to je put od Boga prema drugom čoveku. I ništa drugo nisam doli taj provodnik. Možda je tako, a možda i nije. Ne mogu to da definišem, a i kud bih crna. Nemam ja toliko ni pameti, ni reči, ni finoće duha. Ne znam. Sad kad govorite tako o sebi, ja se sa vama ne bih složila. Ipak bih rekla da ste dama koja je prošla mnogo toga sa toliko iskustva, toliko odigranih i predstava i filmova i učestvovali ste u svim manifestacijama. To ne znači mnogo, dušo. Vidjet ćete kad vam prođu ove mlade, lepe godine. Ne znači to mnogo. Mnogo ostaju neke potpuno druge stvari i nebitno i šta sam igrala i koliko sam igrala i čak je bitnije ono šta nisam igrala, čega sam se sve odrekla, kad sve nisam decu uspavala. Znate, mnogo su važnije neke druge stvari, ostaju prijateljstva. To je jedino šta izvesno pamtim. Sve ostalo dođe, prođe. Da, kad ste pomenuli Žanku, moja dužnost je, pošto sam čuvarka, uspomene sljedeće dve godine, da pomenemo Žanku, da pomenemo svakako tu veliku paćenicu i izuzetnu glumicu, izuzetnog čoveka, i da pomenemo kako su pre nas bili ljudi koji su joj naneli velike nepravde i da se postidimo u njihovo ime, nisu znali šta rade. I da se podsjetimo da nikad više ne učinimo takvo zlodelo prema umetniku, osjetljivom biću koga možete ubiti pogledom ili teškom rečju. Da se setimo da je dala sve što je imala i što nije imala, da joj je vraćeno ljubavi u narancima, da hranimo ljubavlju one ljude koji za nas izlivaju svoja srca, najbolje svoje misli, svoje promašaje, koji nam pokazuju da nije lako stradati u umetnosti i za umetnost, da se skrušimo pred njima ponekad, pa i kad izreknemo poneki sud koji nije pravi i nije dobar, da se postidimo. Da, tačno. Sa kakvom emocijom ste, Tanja, primili vijest da ste upravo vi ovjenčani ovom nagradom i da je već naredne dvije godine imate tu, prosto mogu reći, ogromnu odgovornost, bez obzira na godine koje stoje iza vas u profesionalnom smislu, to negdje vidim da je vama zaista velika odgovornost. Jeste, važno je, a mislila sam da je greška. Mislila sam da je greška prvo. Tog dana sam dobila nagradu Janoš Tot. I tome sam se veoma obradovala u jednom smislu, a u drugom smislu sam se tako bila rastužila. Znate, Janoš Tot je mnogo mlađi od mene, pa je bilo logično da on nosi nagradu sa mojim imenom, da je po redu. Ali se desilo tako da bude obrnuto. Dakle, prvo sam mislila da je greška. Onda, prva stvar koju sam uradila je bila da sam zamolila mog sveštenika Predraga Prodića, oca, da odemo na grob, da se opelo naknadno posle mnogo godina izvrši. Jer ona nije opojena. Tad su bile takve vlasti, tako to nije bilo dozvoljeno, nisu čak dozvolili ni da se njena pesma otpeva. Eto, to je prva stvar koju sam uradila. A onda je došao trenutak kad je trebalo da vidim šta sam uradila kroz ovih 50 godina. Vrlo sam se iznenadila, ima toga mnogo. Prosto sam imala mnogo sreće,
više sreće nego današnja deca. Radilo se mnogo, radilo se, velika je zemlja bila, bilo je prostora, bilo je puno pozorišta, bilo je puno prilika, igrala sam od, kako da vam kažem, Rogoza, papa Rogoza, koji je rođen 1885. do male Mine Nenadović, koja je rođena 2000. Znači, mnogo godina sam zapremala, igrala sam bala sa svima u širom ove zemlje, velike zemlje, i bilo mi je divno. I u nekim ulogama sam se dobro snašla, u nekima, boga mi, i nisam, što je jako dobro za glumca. Znate, ne može svaka da bude epohalna i ne treba svaka da bude epohalna. Mora da se nauči da postoji i neuspeh i propast, teška propast. Desi mi se da odigram ulogu koja samo je trebalo sačekati 5 godina. Bila bi divna, ali nije sačekano. Ja sam igrala šta mi se dalo, pa to nije bilo dobro, pa sam iz toga naučila da ne treba prihvatati sve, pa sam onda puno odbijala, što je dobro. Pa sam se na nekim stvarima jako namučila, na nekima sam prošla kroz, ko pas kroz rosu. To je isto u redu i na miru. Da sam dobijala više nego što treba, verovatno bi se olupala i postala teška budala. Ovako sam malo manje budala. Umela sam da sačekam svoju šansu. Četvrta sam podela za jednu ulogu koju igram, evo, slava Gospodu, 23 godine. Jednu ulogu igram 28 godina. Tome se radujem, znači da sam zdrava i da je ekipa u kojoj sam radila takođe zdrava. Zamislite, mi smo rod 28 godina, to je porodica, kako da vam kažem, porodica. I više možda nego porodica. Tako je. Imala sam sreću da igram sa sopstvenom ćerkom. To mi je velika radost. Srećna sam i presrećna, ispričat ću nešto što je kao vica, u stvari nije. Zamolila sam je u jednom trenutku, rekao, želim da igram s tobom, da prođem proces sa tobom. Ona me gleda onako pre 2 godine i kaže, mama, od kako sam naučila da čitam, a to je od 6. godine, ja prolazim svaki proces da sa tobom. Prema tome, ja ću prvi put imati proces pored tebe, a ovaj je davno prevaziđen. Kako je izgledalo to sa sećerom? To je jako lepo bilo. Da li je to bila veća odgovornost ili neke strah? Samo je prvog dana meni bila frka, verovatno i njoj, ali ona to nije pokazala. Bila mi je malo frka, samo da pazim da ne budem preoštra, jer ja umem da budem oštra. Međutim, onda smo postale koleginice. Jedno je kod kuće, tu smo mama i ćerka, a u pozorištu smo 2 glumice, ona mlađa, ja starija, znači svaka sa svojom odgovornošću, bilo nam je prijatno. Irfan Mensur je to omogućio i hvala mu, mnogo mu hvala, nisam se nadala, međutim, on je prosto video da je to dobro. To se desilo u Zaječarskom pozorištu, znate, to nismo igrale u Beogradu, u Zaječaru, čak nismo bile ni cimerke, nismo bile u istoj sobi, svaka je dolazila na posao u svom ritmu, sa svojim načinom, sa svojim zagrevanjem, sa svojom pripremom, to je nešto što je jako lepo i ne mešamo te dve stvari ponekad još uvek. Ili ja... Koliko je to zapravo zahtjevno, zdvojiti profesiju sa jedne strane od porodice, obzirom da majke i ćerka, neka veza koja je teško raskidiva. Da, ali znate, ona već ima svog muža, ne živimo više u istoj kući, to je vrlo prijatna pozicija. Drugo, ja njih dvoje doživljavam oboje kao moju decu, oni jesu moja porodica, kao i moj sin i snaha koji nisu u zemlji, ali oni su svi moja deca, no svejedno
svako od njih ima svoju porodicu i o tome brine. Mislim da je to važno, mislim da smo u pravom trenutku se razdvojili, kao što sam zahvalna svojim roditeljima, da u određenom trenutku su nas pustili. Znate, buduće mame, pustite da vaša deca ojačaju, ali ih pustite da svojim krilima odlete, jednog dana će možda poželeti da se vrate. Inače, ako ih budete držali predugo uza se, neće izaći na dobro. Tačno. E sad, Tanja, kad već pominjate vašu ćerku, moram vas pitati, a negdje i kroz razgovor ste rekli da se dosta razlikuje put glumački onda i vaše generacije kad ste vi počinjali i mladih glumaca danas. Zašto je to tako? Sasvim izvesno, dušo. Prvo, o nama je neko brinuo. O nama mi smo stasavali u vreme kad su ljudi imali odgovornost i za naše školovanje i za ono što će se desiti kasnije. Znači, pratili su nas, vodili su računa o nama i naši profesori nisu nas puštali da idemo. Nije postojalo pre svega tržište u umetnosti. Postojala je briga i Bojana Stupice i Mucija Draškića i svakog direktora pozorišta pona osob širom zemlje da prati akademce. Malo je bilo, manje je bilo akademija, manje je samim tim bilo nas i o nama se brinulo, tako da kad dođete na treću godinu, kad možete da počnete da radite, ne pre treće, mi nismo imali. Da. Znači, dolaze ljudi i polako vam daju zadatke, u zavisnosti od toga da li se vaš profesor sa tim slaže. To više dušo ne postoji. Ne postoji. Niko nije o kome ne brine. Ja gledam kako ovu decu uzimaju, kako ih upotrebljavaju u ponekoj seriji ili već i onda puštaju reklame. Ja sam otišla u Narodno pozorište i oni su me odbili. Da. Nisu pristali na to da ja budem njihov član bez obzira što sam ja igrala, ali su me pozvali da dođem u pozorište na Terazijama. Ja sam otišla sa Zlatom Numanagić, da, kao da. Više da joj držim strah. Ali su me tamo primili i dali mi da radim. Da, plaćali su mi časove pevanja. Mi smo imali najbolje koreografe da sa njima radimo pokret. Znači, nastavila sam da radim punom snagom i za to sam bila plaćena. Ne naročito mnogo, ali sam bila plaćena. Imala sam svoje mesto, imala sam socijalno osiguranje. Vi danas ovu decu nema ko da nahrani. O tome šta će igrati i kako će igrati, nema ni razgovora. Naravno, postojale su i situacije kad ste glumcima mladim davali suviše jake vetrove u njihova nejaka jedra i lomili te brodove. Videla sam tri glavne uloge, dobije mlada glumica i samo se slomi. I posle toga ništa. O nama su mislili naši upravnici, kako da vam kažem, ja nisam odmah otišla u atelje 212, ja sam imala sreću da odem u pozorište na Terazijama gde su mi davali prvo male uloge, onoliko koliko sam mogla da podnesem, a da ne postanem idiot, nego da se potrudim i u zanatu i u tome da pokušam da budem častan čovek. To je takođe važno. Umela sam da se oduprem, nuđena mi je velika uloga, ja sam rekla ne, to neću prihvatiti zato što postoji u ansamblu osoba kojoj je više stalo i koja će biti bolja u tome. Postojala je čast i postojalo je sapatništvo. Toga više duša nema. Nastala je otimačina. Da li ste videli to? Znači, mi se urušavamo na moralnom nivou. Da. To je naš problem. Naš problem je to što smo dopustili lošim đacima da nam svoju
kako da kažem, nedotupavnost i beščašće proglase za društveno poželjnim načinom ponašanja. Ja se s tim ne slažem i borim se, doduše svojim nejakim sredstvima, siroto 70-godišnje malo čudovište. Ali bar mogu da kažem glasno ovo što sam rekla. Da. A to je privilegija. Jeste? Jeste. Posle toliko godina, definitivno. Dragana je u najavi rekla da ste vi autentična glumica. Vi sada kad ste pomenuli kako je tekao vaš proces formiranja glumice i formiranja vaše ličnosti, prije svega pomenuli ste i koreografije. Ono što moramo pomenuti jeste da ste vi prije par godina, ako se ne varam, prije 3 ili 3 godine učestvovali jednom talent show programu gdje ste osvojili jednu... Da. Ne, nisam osvojila nagradu, tad je Ivan Mali dobio nagradu i to je divno i očaranost. U pitanju je ples sa zvijezdama. Jeste, ja sam se tome radovala, nisam morala to da prihvatim, ali sam se zaista radovala. Prvo da svojim prišinicama, ja to tako zovem, dakle ženama 60+, da. Kažem da nije kraj kad se dođe u određene godine. Da čovek ako ima želje, može sve, ne mora ništa, ali može. I može da proba. Znate, mislim da je znatiželja i prosto jedno izazivanje sebe na više nego što možete, zapravo fantastična stvar. Mi ne završavamo živote sa mladošću, niti ne možemo ni da pretpostavimo kad je kraj. Mislim da naša kreativna bića u bilo kom segmentu našeg života treba da dobiju oduška i prosto ja i dalje, verovatno zato radim. Zamislite, ja i dalje imam premijere. Eto, u septembru sam imala premijeru u Herceg Novom, igram Saru Bernard, sat i 15 govorim. Prvo sam mislila, neću naučiti sve te teksturine ogromne. Međutim, veoma sam uživala, zaista sam uživala. Leto sam provela, eto tako, kupajući se, uživajući u društvu Staše Koprivice, Mile moje Kovačević i Vitke i mog partnera Dejana, koga obožavam i koji je fantastičan i zaista mi je pružio takvu podršku. I zamislite, on je mnogo mlađi od mene, ali je prosto za to, za tu priliku naučio da svira saksofon. Kad ste poslednji put čuli da je neki glumac seo na ovim prostorima, ne govorimo o onim glumcima koji su za to jako dobro plaćeni, seo i naučio da svira neki instrument za neku ulogu. To je jako dobro. Vrlo je posebno. Jeste, dakle, jeste svi oni glumci koji trenutno čekaju prilike, neka sednu, neka nauče da sviraju neki instrument, neka sednu, neka nauče sa sobom, sa svojim telom, da urade jednu specijalku. Nešto što niko drugi ne zna. Neka urade nešto sa sobom. Neka izađu na livadu, neka uvesele 50 dece. Neka pođu u školu da na jednom velikom odmoru neku fantastičnu poeziju izgovore. Neka odu negde. To sam svojevremeno radila. Neka nekome pročitaju, nekome ko, na primjer, ne vidi dobro, pročitaju neku pripovetku. Yes. Znate, od svog života čovek može da napravi poeziju ako ima energije i ako želi, ako vam je Bog dao dar, neki dar, to možda bude dar prijateljstva. Pa učinite nešto sa tim darom. Ne može stalno da nam dolazi sa nekih drugih strana dobrota, moramo je negovati sami. Dakle, zavisi od nas, Bog nam je dao, a mi moramo dati drugom. A kad ste vi shvatili da posjedujete dar,
Šta ste mijenjali kod sebe? Evo sad ste naveli neke primjere šta bi drugi trebali da rade. Šta ste vi kao mlada glumica, mlada umjetnica i glumica uradili po tom pitanju? Znate, pre nego što sam postala mlada glumica, ja sam dar osjetila sa 3 godine. Tad sam znala potpuno sigurno čime ću se baviti. To je bila neka predstava u pitanju, ali tako? Gledala sam. Da, gledali ste. Tada sam znala da ću ja postati to nešto. Čitala sam kao luda. Čitala sam i kad sam mogla i kad nisam mogla. I kad mi se spavalo i kad sam bila premorena. I kad mi je bilo dosadno. Čitala sam prvo po nagovoru i kao obavezu pred svojim roditeljima, profesorima književnosti. Čitala sam više nego što sam mogla da izdržim. I šta sam razumela i šta nisam razumela. Svirala sam, igrala sam, bavila sam se gimnastikom. Znači, moje telo je moralo da postane poslušno do imbecilnosti. Nije lako. Ove mišiće tući tako strašnim kaštigovanjem da bi vas bespogovorno slušali. Gledam sada kako mladi glumci ne mogu ovo i ne mogu ono. Pre svega, u pozorištu ne postoji ne mogu. Znači, mogu sve. Morate znati sve što znaju drugi i ono što drugi niko ne zna. Znači, igraćete i ono što ne znate. Propela sam se na prste u 30. godini života. Znači, na špice sam otišla u 30. godini života zato što sam rekla, mogu. Niko mi nije tražio. Sama od sebe sam tražila. Morate znati da od sebe morate da tražite sve. Šta sve pokriva moje glumačko biće? Prostirem se onoliko, dakle, onoliko koliko ljudi postoji na ovom svetu i moram imati moći za sve. Ja nisam pametna kao Tesla. Nisam. Ali moram znati odigrati i Teslu. Znanja koja moram steći iz fizike, iz hemije, moram ih steći da bih razumela sve što ću jednog dana možda moći da odigram. Spremam se za to. Dolaze mladi ljudi i kažu, ja ću iz gimnazije, iz drugog razreda, da ja sam talentovan, i dođu. I talentovani su i budu primljeni, ali vidi se da nisu imali u 4. gimnazije istoriju filozofije, mnogo rupa u obrazovanju, to su sve one stepenice koje su preskakali, sve to će ih sačekati kao litica, ne kao stepenica, kao litica u jednom trenutku. To je isto. Znate? Prema tome, stepenice se moraju prolaziti, stepenice su važne, vera u Boga, trud, strahovit trud i strahovit rad. Kad kažu devojke, hoćemo da idemo na glumu, one misle da je to jedno savršenstvo, dušo, to jeste savršenstvo, ustaje se u 4 sata, ide se na šminkanje od 5, radite od 6, završavate snimanje, ako je dnevno u 6 uveče, idete brzo da se tuširate, da skinete strahovitu glib sa svoje kože, jer od 7 već se šminkate za predstavu, igrate do 12, jel? Dok sve se završi, a onda trčite kući da spremite za sutrašnji dan, pa opet od 4. Tako izgleda gluma. Što se glume tiče, znate, u vreme bombardovanja sam ostavila svoju decu, otišavši u London da igram predstavu u bombardovanom Beogradu. To je mrlja na mojoj duši, ali
to je profesionalizam do imbecilnosti. Da, to je gluma. Retki su dani kad sam uspavala svoju decu. Od 3 mjeseca moju ćerku sam ostavila, trčala sam na probe, vraćala se na podoj, jel, između replika, bukvalno sam. To je takav strašni sud koji je prošla svaka glumica koja je imala decu. U mnogo težoj situaciji su bile one koje nikada nisu rodile svoju decu. Znate, teško je biti glumac. Jedno je teže od toga biti glumica. To je strašno. To je strašno. Znači, da, to je s jedne strane. A sa druge strane, ja ulazim u svaku kuću kao u svoju. Ja sam dobila ljubavi mnogo više nego što sam zaslužila, zahvaljujući ovom poslu, upoznala sam ljude koje, umetnike, koje nikad ne bih mogla da upoznam da se nisam bavila ovim poslom. Videla sam sveta mnogo više nego što sam zaslužila. Moje su oči uglavnom bile okrenute umetnosti i mnogo manje ranjavljene, zato što sam prvo uvek kroz literaturu prošla kroz sve nedaće, uključujući i rat, pa sam bila pripremljena za ono što je došlo. Da. Te bavljenje umetnošću je jedna fantastična stvar koju izdrži. Jasno. Jel, da li bi to u stvari bio vaš savjet za mlade ljude koji možda razmišljaju o poslu glumca i glumice i koji možda sad kreću tim put? Veoma bih se radovala da budu srećni. Ako očekuju da će biti bogati, odmah mogu da im kažem da neće. Ako misle da će sigurno biti srećni, ne mogu da ih uverim da hoće. Pitanje sreće je zaista pitanje trenutka. Da će biti zadovoljni, ni to ne mora da znači. Da nikad neće biti na mestu, to svedočim. Uvek ćete, kad ste u pozorištu, malo želeti da budete sa svojom decom, naročito kad su oni mali, a kad ste kod kuće, uvek ćete čeznuti da budete u pozorištu. Znači, želim im da budu zadovoljni šta god izabrali. A ženama kažem da se umetnošću mogu da bave i kad kuvaju ručak, da sve što dotaknu treba da pretvore u lepotu, da su to zapravo buduće majke, domaćice, žene i dame sa velikim D. Za to nije potrebna akademija. Jel? Da bi se bio dobar čovek, to je jedino važno. Sve ostalo može da bude, a ne mora da znači. Tako je. Evo i za kraj našeg razgovora, Tanja, da vas pitamo, kad će Nikšić kao publika imati priliku vas da gleda? Kad me pozovu. Ja, da raspoložem. Ja, hvala Bogu. Znate, ja dosta putujem, puno radim, ja ću se radovati svakako da igram za ove ljude, da pokažem dokle sam došla sada. Jel? Nekad bolje, nekad gore. Jasno. Tanja, vi ste rekli da zahvaljujući vašem poslu imali ste priliku da upoznate ljude o kojima možda niste ni sanjali da ćete ih upoznati. Evo, ja ću je sad reći i u svoje i u Anino ime, da smo mi možda danas zahvaljujući ovome poslu imali priliku vas da upoznamo i eto, baš smo vam zahvalni na tome. Hvala na divnom razgovoru. I moramo iskoristiti također priliku da kažemo, kad smo pomenuli vaše ime u televiziji, da su bile, ja ne mogu pisati riječima kakve emocije kod kolega, da su svi s strpljenjem očekivali vaš dolazak. Sve ih pozdravite i zahvalite u ime jedne Nane. Hvala vam još jednom. Hvala vama.